Dobar dan svima. Hvala vam što ste, hvala i, da kažem, gostima i ja sad ne znam da li mogu da nazovem ljude koji sede s ove strane gostima, pošto mislim su neki njih zapravo domaćini, pre svega u ovoj zgradi. Za početak da predstavim, znači imamo tu, krenemo od dame, gospođa Borica Mitić, viši javni tužilac u Nišu. Mi smo prošle, pošto je ovo drugi skup koji organizujemo, prvi je bio namenjen studentima, ovo je drugi koji je namenjen stručnoj, odnosno široj i zainteresovanoj javnosti. Prošli put smo mi malo zakasnili, odnosno iskreno ja sam napravio tu malo drugačiji proračun. Računali smo da gospođu Mitić imamo za ovaj skup, pa studenti nisu imali prilike da čuju ovo, taj deo priče. Ovog puta je tu gospođa Mitić. Gospodin Saša Đokić, osnovni javni tužilac, profesor dr. Vojislav Đurđić, profesor krivično-procesnog prava na Pravnom fakultetu u Nišu, i gospodin Dragi Krstić, advokat i dugogodišnji predsednik advokatske komore Niša. Moje ime je Predrag Blagojević, ja sam urednik Južnih vesti. U najkraće, mislim, verujem da, s obzirom da ste ovde, da znate otprilike o čemu se radi, ali možda da pojasnim. Južne vesti su u poslednje 2-3 godine dosta pisale, želja nam je bila da pratimo suđenja, odnosno sudske postupke koji se vode protiv, pre svega protiv javnih funkcionera koji su bili optuženi za korupciju. Tako smo sasvim slučajno, pre nekoliko godina, došli do saznanja da zapravo postoji i mogućnost da se neki procesi protiv javnih funkcionera okončaju, sad ja onako kolokvijalno govorim, nagodbama, pre svega sa tužiocem. I u startu moram ja malo da se ogradim, znači ja nisam pravnik, kao novinar trudim se da što bolje upoznam temu koju obrađujem, ali s druge strane se i kao novinar trudim da što pojednostavljenije, da pojednostavim terminologiju da bi, da kažem, običan svet to mogao da razume. Pa ne zamerite ako nekad možda odem i previše u tu stranu. S druge strane bih volio da me ispravite ako negde i pogrešim u tom tumačenju. Ispostavilo se da imali smo nekoliko priča za javne funkcionere koji su postigli dogovor sa tužiocem u fazi kada je sudski proces već otpočeo. U toj situaciji praktično funkcioner bi priznao krivično delo, optužnica bi bila povučena, sud bi doneo oslobađajuću presudu ili je bilo i slučajeva da sud donese osuđujuću, ali je tu pretpostavljam kazna bila nešto niža. Konkretno, kažem, imamo i slučajeve, pa možemo kasnije o njima da govorimo. To je u poslednje, pre nekoliko godine, to je izmenjeno i sada više ta vrsta nagodbe nije moguća, govorim o odlaganju krivičnog gonjenja sada, nije moguća nakon što optužnica bude podignuta, odnosno nakon što sudski proces otpočne. I tu smo uočili kao novinari jedan problem za koji smatramo da može da predstavlja, da kažem, ajde, problem kada se tiče informisanosti građana, zato što do podizanja optužnice praktično istraga je prilično, ne prilično, nego potpuno zatvorena i javnost u nju nema uvida. Jedini način da javnost nešto zna je kada policija često saopštava detalje da je protiv nekog funkcionera podneta krivična prijava, da je on osumnjičen za nešto, pa onda sad mi kao javnost možemo da zovemo tužioce i da pitamo šta je sa tom prijavom koju je policija podnela ili poreska uprava ili ko već može to da podnese. Ali generalno su ti postupci van očiju javnosti. I da kažem, problem je u kasnijoj fazi što mi imamo sada na visokim javnim funkcijama predsednike opština, čak i gradonačelnika, većnike, načelnike opštinskih i gradskih uprava, direktore javnih preduzeća koji su se nagodili sa tužilaštvima za razna krivična dela. Neka iz nehata, neka definitivno sa namerom, kao što su falsifikovanje dokumentacije, krađa struje i tako dalje. I, kažem, problem je što je javnost za to saznala tek kada su se mediji zainteresovali za to. I u razgovoru sa tužiocima, pošto ovo organizujemo u saradnji sa Udruženjem tužilaca Srbije, došli smo do zaključka da je to tema koja, s jedne strane, brojni tužioci i pravnici brane institut oportuniteta, odnosno odlaganja krivičnog gonjenja, kao nešto što je vrlo korisno za pravosudni sistem, nešto što rasterećuje pravosudni sistem i čini ga efikasnijim.
Sa druge strane ima pravnika koji smatraju da to i nije baš najbolje rešenje ili bar nije najbolje rešenje ono koje se ovde primenjuje i da tu postoji prostor da se to unapredi. I kažem, ideja sad ovih tribina je s jedne strane da mi upoznamo novinare, stručnu javnost, odnosno aktiviste građanskog društva uopšte sa ovim procedurama, jer ja sam se lično prvi put upoznao sa time kad sam naišao na te slučajeve. Dakle, novinarima da damo ideju i ovo organizujemo i u Nišu, i u, pored Niše, i u Novom Sadu i u Beogradu. I kada su novinari, kada smo razgovarali sa novinarima i novinari koji su prisustvovali ovim skupovima, su nakon tih skupova zaključili da zapravo je to jedna vrlo zanimljiva tema koju nisu znali. Skoro ništa ili neki su znali po nešto, ali se nisu njome bavili. Aktivisti su opet čuli nešto što može da bude njima od koristi za, u aktivnostima kojima se oni bave, ali sa druge strane imamo pravnike i verujem najkompetentnije sagovornike na ovu temu i u Nišu i u Novom Sadu i u Beogradu imamo vrlo stručne ljude i prosto ideja je da popričamo o ovome, da vidimo gde su mogućnosti da dođe do, kad kažem zloupotrebe, ne mislim na to da je neko prekršio zakon, nego da prosto više možda govorimo o moralnoj komponenti cele ove procedure, a sa druge strane, možda i postoji mogućnost kada je sve to zatvoreno i van očiju javnosti da dođe do nekih pritisaka, političkih ili kakvih već. Što bi rekao, ja mislim da je tužilac u Novom Sadu upotrebio termin da dođe od uticaja sa strane, ako malo diplomatski, da vidimo da li je to moguće uopšte i ako jeste moguće, kako da to sprečimo. Najveći deo odlaganja krivičnog gonjenja, odnosno slučaja odlaganja krivičnog gonjenja, se dešava pred osnovnim tužilaštvom, s obzirom da tu postoji ograničenje da se uopšte ta vrsta nagodbe može postići samo kada su krivična dela koja se kažnjavaju, za koje je zaprećena kazna, mislim, do 5 godina zatvora, što je najvećim delom u nadležnosti osnovnog javnog tužilaštva. Gospodin Saša Đokić je već govorio o ovoj temi vrlo iscrpno i odlično kada smo imali ovaj skup na Pravnom fakultetu u Nišu, ali mislim da bi bilo korisno da, ako može gospodin Đokić, da napravi taj uvod i, kažem, vrlo lepo je to objašnjeno bilo na fakultetu. Da, dobar dan i svima u moje ime. Želim da najpre da vas pozdravim u ime osnovnog javnog tužilaštva u Nišu. Obzirom na vaš uvod, ja bih pre svega u vezi načela oportuniteta nešto naveo iz zakonskih okvira, zatim kako je to u praksi funkcioniše i koji se eventualno problemi javljaju i kakve su uopšte tendencije u pogledu načela oportuniteta u našem zakonodavstvu. Načelo oportuniteta je, dakle, prvi put uvedeno u naše zakonodavstvo 2002. godine i predstavljalo je jednu od najznačajnijih novina sa željom za rasterećenjem sudova i sledeći opšti svetski trend obeležen mogućnošću dogovora između učesnika u postupku i idejom restorativne pravde. Dakle, trenutno u našem zakonodavstvu dva su odstupanja od načela legaliteta i to su najpre odlaganje krivičnog gonjenja i načelo oportuniteta. Iako se ponekad odlaganje krivičnog gonjenja poistovećuje sa načelom oportuniteta, to ipak nisu iste stvari. Odlaganje gonjenja najpre predstavlja ovlašćenje tužioca da ceni celishodnost krivičnog gonjenja i da u slučaju ukoliko se radi o krivičnom delu za koje je predviđena novčana kazna ili kazna zatvora do 5 godina, najpre odloži krivično gonjenje, a u slučaju da osumnjičeni ispuni prihvaćenu obavezu, da u tom slučaju i odbaci krivičnu prijavu. Mere koje se mogu naložiti osumnjičenom i koje on može prihvatiti su da otkloni štetnu posledicu nastalu izvršenjem krivičnog dela, da na račun humanitarne organizacije uplati određen novčani iznos, da obavi društveno koristan rad, da se podvrgne psihosocijalnoj terapiji, da se podvrgne odvikavanju od alkohola i opojnih droga i tako dalje. Kao što smo rekli, svrha uvođenja ovog instituta je bila rasterećenje sudova i mogu da vam kažem da je u početku od 2002. godine odlaganje gonjenja veoma retko primenjivano u osnovnom tužilaštvu u Nišu. Tako da na jedno do desetak slučaja je bilo godišnje i to za najbagatelnija krivična dela.
Počeo od 2009. I tada je bio moguće do 3 godine i uz saglasnost oštećenog lica. Znači, to su bili uslovi. Od 2009. godine se menja i u uslovi za primjenu načela odlaganja krivičnog gonjenja, tako da se ta granica pomera na 5 godina i više nije obavezna saglasnost oštećenog. Iz toga se može zaključiti da je i tendencija da se što više postupaka završi na ovaj način. Trenutno u osnovnom tužilaštvu u Nišu otprilike oko 1000 predmeta, godišnje primimo oko 4500 predmeta, oko 1000 predmeta prođe, a završi se na primjer 800, jer ne izvrše svi baš svoje obaveze, a iznos koji se godišnje uplati na račun, sada to više nije humanitarnih organizacija, nego je jedinstveni račun kod Republičkog tužilaštva, je otprilike 25 miliona dinara. Drugo odstupanje od načela legaliteta je oportunitet i ono predstavlja ovlašćenje tužioca da ceni celishodnost za počinjenje krivičnog gonjenja. Uslovi su da se radi o krivičnom delu za koje je predviđena kazna zatvora do 3 godine, da je učinilac već nadoknadio štetu ili da je naknadno sprečio nastupanje ili da je kasnije nadoknadio štetu, a ili prethodno sprečio nastupanje štetne posljedice i da tužilac oceni da izricanje krivične sankcije ne bi bilo pravično. I kada ste već pomenuli nagodbe, tu je i naravno sporazum o priznanju krivičnog dela i u tom delu, znači kod sporazuma, može se vidjeti tendencija da se što više zaključi sporazuma, jer se nekada uslov za zaključenje sporazuma bila da je se radi o krivičnom delu za koje je predviđena kazna zatvora do 12 godina, sada takvog ograničenja nema i oštećeni više nema pravo žalbe na to, na zaključeni sporazum. Teo bih samo da napomenem, ovi primjeri koje ste naveli, da je došlo do odlaganja krivičnog gonjenja i za dela gde su odgovarali funkcioneri. To su takozvana koruptivna krivična dela proglašena od strane Republičkog javnog tužilaštva i do tih slučaja je došlo u toku 2011. 12. i 13. godine. Donošenjem Nacionalne strategije za borbu protiv korupcije, Republičko tužilaštvo je proglasilo nultu toleranciju za koruptivna krivična dela. To je spisak od nekih 16 krivičnih dela i za ova krivična dela više se ne može odlaganje krivičnog gonjenja sprovesti. To je za uvod neke, ako ima pitanja. Ako ne grešim, nije samo zabranjeno po toj nacionalnoj strategiji za borbu protiv korupcije za koruptivna krivična dela, već i za nasilje u porodici je... To nije donošeno, to je interno uputstvo Republičkog tužilaštva doneto na osnovu donete nacionalne strategije za borbu protiv korupcije. U principu, za nasilje u porodici isto tako se ne primenjuje odlaganje. Ukoliko je u pitanju poreska utaja, iz člana 229 stav 1, to vam je u tajan iznos poreza do 1,5 miliona dinara, onda se odlaganje gonjenja može povesti jedino ukoliko naknadno izmiri poresku obavezu učinilac krivičnog dela, može doći do... A za sva koruptivna krivična dela, to su vam zloupotreba službenog položaja, zloupotreba položaja odgovornog lica, primanje mita, zloupotreba ovlašćenja u privredi, odnosno samo davanje mita i u nadležnosti osnovnog tužilaštva, za ta krivična dela se ne može odlaganje krivičnog gonjenja sprovesti. Inače, samo još bi ovo dodao, i u svakom slučaju kod odlaganja krivičnog gonjenja vodimo se idejom pravičnosti i takozvanom restorativnom pravdom. Gledamo da štetna posledica bude otklonjena i da nakon toga učiniocu bude određen iznos. Najčešće je to uplata određenog iznosa u humanitarne svrhe. Hvala. Gospođo Mitić, same odlaganje krivičnog gonjenja, nisam siguran, mislim da praktično vi nemate dodira sa tim, ali postoji mogućnost dogovora sa optuženim u nekoj kasnijoj fazi, što je, mislim, svodi na priznanje krivičnog dela.
Ja se prvo zahvaljujem na pozivu i upravo sam želela da uvažim ovaj skup i odazvala sam se pozivu bez obzira na ovu vašu konstataciju činjenice s obzirom na zaprećenu kaznu za krivična dela do 5 godina uglavnom i u najvećem broju slučajeva odlučuje osnovno javno tužilaštvo. Kod nas se ta krivična dela javljaju jedino kada su u vezi sa nekim od delima iz naše nadležnosti, pa zbog ukoliko imamo zloupotrebu, pa je uz to još i nečije falsifikovanje ili neko od tih dela sa manje zaprećenom kaznom, pa vodimo jedinstveni postupak iz čisto ekonomskih razloga, iz razloga znači ekonomičnosti da se ne bi duplirali troškovi. Jedino u tim slučajevima, sada hipotetički pričam, mogli bi da primenjujemo institut odlaganja krivičnog gonjenja. Što se tiče nagodbe, koja je ovako prihvatljiviji naziv u narodu, inače radi se o sporazumu o priznanju krivičnog dela, s obzirom da tu više nikakvi limiti ne postoje, u prilici smo i mi kao tužilaštvo da zaključujemo sporazume o priznanju i tu imamo zaista dobru praksu, jer ono što je činjenica benefit da se skraćuje dužina trajanja krivičnog postupka, smanjuju se troškovi i u svim slučajima kada je to moguće da se kroz sporazumevanje obaveže osumnjičeni, odnosno okrivljeni, da nadoknadi štetu, zaista i o tome vodimo računa i imamo primere dobre prakse u tom smislu da smo obavezali okrivljene da vrate imovinsku korist koju su stekli krivičnim delom, mislim na konkretan predmet koji je pravnosnažno okončan, pa mogu o njemu da pričam, da je oštećena bila zlatarna Celje, da se radilo o razbojništvu, okrivljeni su bili obavezani da vrate oduzeto zlato, na to su pristali i tu su sklopljeni sporazumi, a nakon toga donete su presude koje su pravnosnažne. Kako funkcioniše to, pošto pamtim iz nekog ranijeg razgovora sa ljudima iz uprave suda, koji su, bar je moj utisak bio, želeći da odbrane sud, pa kažu, ali nismo mi krivi što je sudija doneo oslobađajuću presudu, zato što je tužilac povukao optužnicu. Kako to funkcioniše sada? Da li vi povlačite optužnicu ili vi samo konstatujete da dogovorili ste se sa optuženim i on priznaje krivično delo, vi predlažete tu kaznu, on kaže ja se slažem s tom kaznom, ili se ostavlja sudu da on odlučuje na kraju? Ne znam konkretno o čemu radite, ali mislim da tu nije nismo se najbolje razumeli. Uvek kada je nagodba, odnosno kada je zaključen sporazum o priznanju krivičnog dela, taj sporazum ide prema sudu. Da li sud može da prihvati, odnosno da li mora da prihvati ili može da ne? Ne mora, znači procena je suda da li će prihvatiti, ali u dosadašnjoj praksi mi nemamo ni jedan slučaj gde naš zaključen sporazum nije prihvaćen od strane suda. Znači, do sada sve ono što je zaključeno, prihvaćeno je i doneta je pravnosnažna, znači osuđujuća presuda, na osnovu te presude ona ima isti tretman kao i ostale presude gde je vođen redovan krivični postupak, na osnovu te osuđujuće presude uvodi se tom okrivljenom u evidenciju o osuđivanosti. Znači, u tom delu potpuno ne postoji razlika između presude osuđujuće u redovno sprovedenom krivičnom postupku i postupku koji je sproveden na osnovu zaključenog sporazuma. Osim u procesnim razlozima koje ovde u konkretnom slučaju mislim da nisu od značaja. Profesore, da li možete da pre svega me zanima i vaš sud kao profesora krivičnog procesnog prava, kako vi gledate na institut uopšte nagodbe, a sa druge strane, kakva su iskustva, pretpostavljam ste se bavili nekim uporednim analizama, kakva su iskustva nekih zemalja u okruženju ili kako je to rešeno u nekim možda razvijenim zemljama? Dobar dan svima, zahvaljujem gospodinu Blagoviću što me pozvao da mogu da saopštim svoje poimanje ove teme. Bio bih slobodan na početku zarad vas novinara i zarad javnosti da razlučim dve stvari. Valja razlučiti kod konsensualne pravde šta je princip oportuniteta od nagodbe stranaka u krivičnom postupku. U prvome slučaju, to je jedan diverzioni model, gde se to lice ne smatra osuđivanim, posle ću objasniti, a u ovom drugom slučaju mora da bude podignuta optužba, da se stranke saglase i da to lice bude osuđeno, ne oslobođeno, nego osuđeno.
Mi smo, razume se kao i većina savremenih država, to preuzeli iz uporednog prava. Ta ideja konsensualne pravde, ovo dogovore između stranaka, nastala je negde 60. godina u Americi, ni kod njih do tada nije moglo da se zaključi sporazum. Kad su shvatili da je to tri puta jeftinije nego vođenje krivičnog postupka, oni su, njihov vrhovni sud, samo da kažem da je 1865. godine prvi put raspravljano, može li da se presudi na osnovu sporazuma, pa 1960. sada me držite za reč i neke, ponovo ne može, tek krajem te šeste, odnosno sedme decenije je i Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država rekao da je to u skladu sa izricanjem pravde. Dakle, umesto da iskaza ili verdikta ovih 12 dnevnih porotnika, to vam je porota, sada imate ovaj sporazum. Širila se ta ideja konsensualne pravde i sada imate, govorit ću o našem pravu, da do 5 godina može da se zaključi ovaj primjeni odlaganje krivičnog gonjenja. Uzmite pogrešno navedeno u zakonu i to je tipičan primjer oportuniteta. Oportunitet na srpskom znači celishodnost. Da li je celishodno da se krivično goni? Dakle, to je prvi model. I drugi model koji je išao, dakle, oko ovog sporazuma, gde se okrivljeni osuđuje da je kriv, osuđuje se na neku krivičnu sankciju, pomerano je to i na kraju smo stigli do toga da može se zaključiti za sva krivična dela. Moj komentar generalno za ovo je krhak je taj sistem krivične represije u nekoj pravnoj državi koji se za sva krivična dela oslanja na one koji su izvršili krivično delo. Postavlja se pitanje šta je tu izricanje pravde i gde je tu mesto države. Kad je reč o ovome prvome oportunitetu, zakonskom terminologijom, odlaganje krivičnog gonjenja. Prvo, pogrešno je. Ne odlaže se tu krivično gonjenje pod uslovom, pa da bude uslovno odlaganje, nego se odlaganje vrši pod uslovom, pa ako taj uslov ispuni, onda se odbacuje krivična prijava. Dakle, ispravno bi bilo ili oportunitet, ili uslovno odbacivanje krivične prijave. To je ovo do 5 godina. U vezi s tim, ja bih kao profesor prava postavio sledeće pitanje, a to ćete videti, ima veze s ovim šta ste vi imali kao ideju. Prvo, treba postaviti pitanje ustavnosti tako regulisanog oportuniteta, odnosno uslovnog odlaganja. Drugo, pošto je to povereno javnom tužilaštvu, ima li naše tužilaštvo demokratski kapacitet i legitimitet da izriče krivično-pravne mere, nećete veriti, za prilično, skoro do polovine krivičnih dela. Treće, dakle, sem to, ustavnost se postavlja sa stanovišta da li može javno tužilaštvo da izriče krivično-pravne mere. Prema Ustavu stvari stoje posve drugačije. I na kraju, da li smo to dobro uredili? Ja sad, moguće biti da uvodnom ovom izlažem, doveden je u pitanje demokratski kapacitet javnog tužilaštva s obzirom na uslove, postupak i organe koji biraju javno tužilaštvo, čime se ne obezbeđuje njihova nezavisnost i samostalnost. I to je moja osnovna teza, objašnjavajući je posle. I među nama, ja sam od onih koji se zalaže da javno tužilaštvo bude sastavni deo suda, da bude nezavisno i da nema zamenika javnih tužilaštva. I da vam ne objašnjam zašto to je potrebno da bi se ostvarili ovi drugi ciljevi o kojima govorim. Kad je reč o tome da li je ustavno ovo, ne možemo pronaći ni u odredbama o pravičnom suđenju, ni u odredbama pravnosnažnosti da neki drugi organ, sem suda, izriče krivično-pravne mere. Takvih ovlašćenja nema u sudu. Onda se postavlja i pitanje, vidjet ćete zašto, šta ako posle ovog zaključenog, uslovno rečeno, te pogodbe, pa odbaci se krivična prijava, ovaj uplati u iznos, šta ako dođe neki drugi tužilac i podigne tužbu za to isto krivično delo? Okrivljeni nema nijedan pravni osnov na koji se može pozvati da kaže, e, ovo je presuđena krivična stvar, jer nijedna sudska odluka ne može steći pravnu snagu da bi se na nju primjenjivalo ne bis in idem.
tužioci prihvataju, oni rade po inerciji, razmišljaju kao da su u sud, to je u redu, ali oni nisu deo pravosudnog, oni jesu deo pravosudnog sistema, ali nisu sud. Dakle, to je sad staraš. I sada, da li smo dobro uredili to? To je ono što je najgore u ovoj situaciji, a otprilike glasi ovako. Celishodnost krivičnog gonjenja, to je da li treba izreći krivičnu, primeniti krivičnu represiju ili ne, se meri sa stanovišta javnog interesa. U našem zakonu nigde se ne pominje javni interes. Nigde. Nadalje, u svim uporednom pravu, mi smo uzeli ovaj model koji kod nas imate, to je, kako bih rekao, preuzeli smo ideje iz nemačkog zakonika o krivičnom postupku, ali oni tamo imaju uslove pod kojima se može primeniti oportunitet. Dva su osnovna uslova tamo, to je nizak stepen krivice, otklonjena šteta ili neznatna šteta, a sve zajedno treba da doprinese da se otkloni potreba države ili društva za javnim kažnjanjem, da se otklanja se potreba javnog interesa. Mi nemamo ni jedan od ovih uslova propisan, prepušteno je javnim tužiocima da po sopstvenom nahođenju zaključuju ili ne zaključuju neke sporazume. I upravo zbog toga što nema zakonskih ovih uslova i nema ni cilja koji se želi postići, nigde u našim normama ne stoji svrha ovog oportuniteta. Kao svrha oportuniteta navode se u uporednom pravu različiti ciljevi. Osnovni cilj koji se najčešće navodi, to je taj pragmatičan cilj, racionalizacija krivičnog postupka, što će reći, rastereti će se sud za ova krivična dela, pa će moći da sudi za neka druga. Kad pomislite da će suditi za druga, onda vidite da ima sporazum o priznanju krivičnog dela za sva dela. I naše pitanje u teoriji prava, pa za koja dela će onda da sudi sud? Dakle, nema svrhe, šta se želi postići? Sem te racionalizacije, kao svrha se navodi zaštita porodice okrivljenog, u nekim situacijama je to potrebno, recimo, ako on treba da ide u zatvor, a nema ko da izdržava porodicu, to je dakle razlog čuvanja porodice, državni interesi, ako je tu pitao neki strani državljani ili diplomata, i takozvana očekivani ishod, šta se očekuje u krivičnom postupku. Ako je to neko neznatno delo sa nekim lakšim posledicama i malim stepenom krivice, očekuje se da će u krivičnom postupku ili biti neka blaga kazna, ili, ne znam, uslovno odlaganje, pa čak možda odustanak od krivičnog gonjenja i tako red. E, ako se očekuje tako, dakle, neka sankcija, onda to može biti cilj oportuniteta. Mi nemamo ništa od ovog propisano. I zato smo došli u situaciju da je to prepušteno javnim tužiocima. Donekle se to popravlja ovim opštim uputstvima koje ste čuli već. Međutim, ako u opštem uputstvu stoji da, ne znam, za neka krivična dela ne može da se zaključi sporazum, prvo, to je protivzakonito. Ne može se opštim uputstvom neki institut primenjivati ili ne primenjivati. On ili postoji ili ne postoji. Ali je to iznuđeno rešenje i, hvala Bogu, tužioci se drže tog uputstva, pa ne zaključuju ove sporazume. To je, dakle, iznuđeno rešenje. I tako smo došli na ovaj teren da javni tužioci po sopstvenom nahođenju, dakle, arbitrerno odlučuju da li će s nekim zaključiti. To ako povežete sa vašom temom funkcionera, onda to još više dobija dok taj znak pitanja postaje sve veći. Ako s tim sada spojite kako mi biramo sudije i tužioce, osobito ovde za tužioce, kako ih biramo, koji organi u tome učestvuju, koji organi, i da li time obezbeđujemo nezavisnost, vidjet ćete da time nije, dakle, garantovan taj demokratski kapacitet. Neću se zadržavati da vam ja ne držim ovde neka profesorska predavanja, prosto sam hteo da vam pojasnim i da vam kažem kako ja mislim. Dakle, ovde nemamo zaštitu, objektivnu zaštitu. Upravo u pravnoj državi pravne norme treba da čuvaju ono koji primenjuje normu od njegove volje, a ne da prepuštamo volje tužioca i onda ga stavljamo na stup, pa kad nam se dopada, mi hvalimo tužioca što je zaključio, recimo za nekog siromaška ili već nekako krivično delo, recimo saobraćajno, ali zato ako slučajno zaključi sa funkcionerom ili nekim poznatom ličnosti, ajde uzmemo profesora, nisu baš poznati, neki, onda će odjom se svaliti na tužioca. Zbog toga, dakle, u interesu pravde, ali u interesu funkcionisanja sistema,
trebaju se propisati ovi uslovi, kako sam rekao, da bi tužioci mogli da obavljaju tu svoju dužnost. Kad je reč o ovim sporazumom o priznanju krivičnog dela, to vam je, dakle, već sam objasnio i zato molim kad u buduće budete govorili i nastupali, u ovom prvom slučaju do 5 godina, ako je odlaganje, taj se ne smatra osuđivan. Da. A ovome drugom? On mora biti osuđen i izrečena mu mera. Smatra se da će biti izrečena ona mera, gde približno je to jednako, gde je to pravosudna praksa rekla i nešto ispod da bi ovaj okrivljen imao razloga da prizna krivično delo. Eto, tako ja vam stojim na raspolaganju, pokušao sam neki generalni pogled moj da dam, a pre svega da upozorim na neke ključne elemente, kako ja to držim, dakle, kako ja smatram, neke ključne elemente od kojih zavisi ispravno funkcionisanje ovih ustanova i postizanje ciljeva koji, kao što vidite, nisu uvek jasni i nisu uvek precizno definisani. Ovo što ste pomenuli sada da se osoba kod koje se primeni odlaganje krivičnog gonjenja ne smatra osuđivanom, to je deo koji sam verovatno ispustio da pomenem i upravo to nešto što je meni lično bilo zanimljivo i zato sam govorio o moralnoj komponenti na početku, verovatno sam, iskažem ovo, ispustio podrazumevajući da se neke stvari možda i znaju. Izvinjam se što upadam u reč. Nije to reč samo o moralnoj komponenti. U pravu se to zove zloupotreba prava. Kad primenjujete pravo suprotno ciljevima pravne norme. Ali to nije isto što i protivpravnost, nezakonitost. Protivpravnost ili nezakonitost kad suprotno pravnoj normi primenite. Ovde je reč o zloupotrebi prava ili vi, kako kažete, kršenju moralnih normi, gde se on kreće u granicama prava, ali suprotno onom što je cilj te norme. Govorim pre svega o tome da to nije faktor koji bi sprečio činjenica da je taj neko čak bio i osuđen pravosnažno za krivično delo, on bi i dalje mogao da bude izabran za gradonačelnika, predsednika opštine, za ministra, za poslanika, odbornika, zato što zakon tu ne propisuje tu vrstu uslova. Ali sa druge strane, činjenica da javnost zna da je Pera Perić, kandidat za predsednika opštine, osuđen bio, odnosno da se nagodio i da je odloženo krivično gonjenje za nasilje u porodici, za neko koruptivno delo, tu govorim pre svega o moralnoj komponenti, jer naš zakon, izborni sada, kažem možda malo širim priču, ali da bih pojasnio čemu se radi, izborni zakon je takav da se na izborima ne glasa, nije većinski izborni sistem, da ljudi na izborima glasuju za ime, za kandidata, nego se glasa za listu. Dakle, partija je ta koja odlučuje da li će neku osobu da stavi na listu. I tu govorimo o moralnoj komponenti, gde partije stavljaju na izborne liste ljude koji su osuđeni, ili su se nagodili da to javnost možda i ne zna za razno razna krivična dela. Sa druge strane, moj zaključak je bio da postoji mogućnost da su određeni javni funkcioneri, konkretno sada govorim o 2012. godini, zato što sam u tom periodu uočio to kao, uslovno rečeno, anomaliju, odnosno mogućnost da dođe do neke, pa opet da ne kažem zloupotrebe, ali da dođe do namere da se neke stvari reše na taj način. Javni funkcioneri su velikim delom postigli nagodbu sa tužiloštvom, odlaganje krivičnog gonjenja, u periodu od jula 2012. do kraja septembra iste godine. Zbog čega taj period? To je period kada je formirana vlada Srbije, tadašnja, nebitno koja je, znači govorimo o tome da je vlada imenovana i gradska vlast u Nišu, na primer, je formirana, zna se koja je većina, i to je period u kome se dogovaraju raspodele direktorskih, odnosno tih nekih funkcija političkih u gradu. S obzirom da je tu bitno da se zna da se za te funkcije, na te funkcije ljudi dolaze putem konkursa, a da zakon propisuje uslove, da načelnik gradske uprave ne može da bude lice koje je osuđivano ili protiv kog se vodi postupak. Isto važi za direktore. Moj zaključak je da postoji šansa da su ti funkcioneri, znajući da će oni biti kandidati, da će učestvovati na konkursima, prosto imali dodatni interes da postignu nagodbu sa tužiloštvom kako bi pre nego što konkurs bude raspisan, oni imali čistu situaciju i praktično niko ne može da kaže da su oni osuđivani, a sa druge strane javnost ne zna da su se oni nagodili sa tužiloštvom. I tu je u tom periodu je dodatni problem bio, ispravite me ako grešim, tužilac je bila Gordana Tepavac. Ja mislim, i tu je bio problem, ne kažem da je gospođa Tepavac bila problem, ali je komunikacija sa tužiloštvom u tom periodu bila gotovo nepostojeća. Čak i kada su novinari išli preko Republičkog javnog tužilaštva, preko portparola, nemoguće je bilo dobiti bilo kakav komentar, bilo kakvo pojašnjenje šta se tu dešavalo, što je prosto u javnosti onda, ajde da kažem, moglo da izazove sumnju
u to da je postojala namera, jer praktično i tužilac onda zna da je to budući gradski većnik, da je to budući neki, možda i gradonačelnik i tako dalje. I sad tu dolazimo do pitanja, evo, za gospodina Krstića, kao advokat, verujem da ste zastupali stranke koje su postigle dogovor sa tužilaštvom. Da li mislite da tužilac drugačije gleda na stranku kada je u pitanju, ajde da kažemo, običan građanin i kada je u pitanju neko ko je, pa ne samo javni funkcioner, neka to bude neki uticajan privrednik ili popularna neka javna ličnost, da li je to pevač, da li je profesor, da li je kogod, da li tu postoji razlika? Kakav je vaš uticaj? Pa evo, ja ću se zahvaliti najprej na pozivu, dobar dan svima. Ja o ovim principima, znači i odlaganja krivičnog gonjenja i principu oportuniteta, najprej moram da govorim kao branilac. Teško je braniti sada ovaj princip oportuniteta i princip odlaganja krivičnog gonjenja kad je tema ovakva kao što ste je vi postavili. Međutim, sa aspekta odbrane svakako postojala je potreba i opravdanost ovog instituta, čini mi se, ne treba dovoditi u pitanje. Iz razloga što pre svega, evo, ja dugo godina sam advokat, dugo godina se bavim ovim poslom, pre svega morate da imate u vidu ličnost onog okrivljenog, odnosno optuženog ili svejedno osumnjičenog. Postoje i drugi principi, druga načela, profesor Đurđić će se složiti sa mnom, vrlo značajna kad je u pitanju ova tema, princip znači in dubio pro reo, u slučaju sumnje u korist okrivljenog, koji je dugo bio samo načelo koje je važilo u pravu, a sada je i deo, znači, krivičnog zakonika, odnosno jedna odredba, zakonika o krivičnom postupku, izvinjavam se, i, znači, jedna odredba sadrži to načelo, znači da u slučaju nedostatka dokaza, u slučaju sumnje o činjenicama i tako dalje, u presudi, u rešenju koje odgovara presudi, sud mora uzeti tu sumnju, tretirati u korist okrivljenog. Ovo govorim upravo iz ovog razloga, zbog pitanja koje vi postavljate, znači da li su tužioci, evo, po samoj svojoj funkciji pozvani da to cene, znači da li se radi o okrivljenom koji je javna ličnost ili političar, mislim da ne. Ja bar da sad, evo, sa tužiocima, s koleginicom i s kolegom, vrlo smo dobri prijatelji, ali na suđenju, u predmetima, u postupcima smo dve suprotstavljene strane. Znači, svako radi svoj posao. Ja nisam primetio da u Niškom tužilaštvu, bilo osnovnom ili višem, je ta intencija. Možda, svi smo mi ljudi, pa svako može da nekad ima i nekog nešto što unese lično u vođenje tog krivičnog postupka. Mislim da se ovde o tome ne radi. Šta je drugo pitanje? Znači, da li se može uopšte govoriti o tome da mi sada to princip oportuniteta ili načelo odlaganja krivičnog gonjenja može uticati na to da javnost ne sazna o tome da je nekakav krivični postupak vođen protiv bilo koga. Znači, vi ste novinari tu, normalno uz ono načelo novinarske pažnje koje imate po zakonu o javnom informisanju, vi možete o svemu tome da pišete. Mislim da nema nikakve smetje da vi napišete da se protiv nekoga vodio krivični postupak, ali da je napravljena nagodba ili već da je odloženo krivično gonjenje. Znači, po meni, to neće sprečiti postupanje novinara, normalno novinara koji zaista sa pažnjom piše o svemu, jer sa druge strane ipak imate ličnost čoveka koji isto tako ima pravo na čast i ugled koje mu je garantovano Ustavom i zakonom. Da li su to javne ličnosti, da li su to političari, to je za mene sasvim nebitno. Što se mene tiče kao branioca, ja kad čoveka branim na sudu, ja branim njegovo pravo, ne njegovu ličnost i delo koje je izvršio. Tako isto znam da radi i tužioci,
a što se tiče toga kako to sprečiti, svakako ne ukidanjem ovog načela, jer ovo načelo je dosta, kao što je profesor pomenuo, dosta je primenjeno u Americi, čak, ja mislim, veoma visok procenat presuda, odnosno postupaka, završi se odlaganjem krivičnog gonjenja ili nagodbom sa tužiocem. Nagodbu sa tužiocima mi svakako pravimo u odnosu na to, znate kako, niko nije kriv dok se to suprotno ne dokaže na sudu. I onda kad mnogi okrivljeni su na sudu oslobođeni, ne zato što nisu krivi, nego zato što nije bilo dokaza da se donese ovaj presud, da se oglase krivi. Mi advokati branimo to i pokušavamo što više činjenica i dokaza koji idu u korist okrivljenog primenimo, a tužilaštvo obrnuto, i onda ta nagodba se tu negde na sredini pravi. Znači, ako tužilaštvo nema puno dokaza, tužilac će, evo, kolege će se sigurno složiti sa mnom, tužilac će sigurno insistirati na nekom nižem stepenu dogovora, a ako dokaza ima, onda mi kao branioci procenit ćemo to i mi ćemo sigurno prihvatiti neku veću kaznu ili već ne znam šta. Ali ne znam da li sam odgovorio na vaše pitanje, mislim da je odgovor tu negde, da tužilaštvo u Nišu, ne govorim šire, ne znam baš puno, u Nišu siguran sam da nema u nekom značajnom procentu uticaja na tužioce kad je u pitanju i odlaganje krivičnog gonjenja i primjena ovog načela sporazuma o priznanju krivice. Radi se samo o tome, znači da li ćemo taj sporazum napraviti tako što ćemo biti blaži prema okrivljenom, a nikakav tu razlog drugi ne postoji, osim toga da tužilaštvo i ne može, jer ako se ne sačini sporazum ili ne odloži krivično gonjenje, vodit će se krivični postupak. Vrlo često se, ne mora da bude često, ali se desi da onaj koji je hteo da napravi sporazum, na sudu prođe mnogo bolje. Sve zavisi od toga kakvi su dokazi i kako se vodi krivični postupak i od jedne i od druge strane. Jasno, hvala vam. Ja sam ostao dužan svima za jedno pojašnjenje. Mi ovde snimamo ovaj skup, tonski i video, i tu je gospodin Boban Rajković zadužen. Ideja je pre svega da omogućimo svim onima koji nisu bili u prilici da dođu danas da mogu da čuju ovu diskusiju, i snimamo svih šest skupova koje smo imali, dakle, ili koje ćemo imati. Ideja je bila da imamo tri skupa na fakultetima pravnim u Nišu, Novom Sadu i Beogradu i tri koje su namenjena široj javnosti. Tako da ovo je treći skup koji organizujemo, imamo još tri, ali, kažem, zbog toga se i snima. I voleo bih da se ne dešava kao što, kažem, ja sam bio u prilici da prisustvujem nekim tribinama gde publika sve vreme ćuti. Tema je takva i uopšte naš koncept je bio takav da ovo bude diskusija ne samo među uvodničarima, već među svim i gostima. Tako da bih vas zamolio, ukoliko ima bilo kakav komentar ili pitanje, da to iskoristi. Htio bih, ako dopustite, da se uključimo u vaše pitanje koje ste postavili kolegi, pošto malo drugačije poimam ovo o čemu ste govorili. Vidite, pravni sistem mora biti uređen tako da se nešto objektivno postavi, a ne da ga postavimo tako da verujemo ili ne verujemo nekom. Ja lično izuzetno cenim moje kolege, tužioce i sudije, i to je u redu. Ali oni ne smeju biti u položaju da nešto rade ili ne rade. Naš sistem u priličnoj meri tera javne tužioce da rade protiv sebe. Uzmite javnu tužilačku istragu, da s jednakom pažnjom mora da utvrđuje ispitne činjenice kako u prilog, tako i protiv optužbe, znači to je skoro nezamislivo. Jer će ako ne uspe, njemu se meriti tamo da je neuspešan, ako radi suprotno, bilo bi protiv zakona. Ja dakle se zalažem da nešto bude objektivno. Ja uvažavam vaše mišljenje. Zahtev javnosti jeste snažan stup za svaku pravilnost i zakonitost u radu. I razume se da se treba oslanjati na njega. Ali,
kad-kad ne može se uvek primenjivati taj princip načelo ove javnosti, ovo o čemu vi razgovarate. Zato bi trebalo učiniti nešto da stigne ovo do javnosti. Ja sam od onih koji se zalaže da u ovaj postup, kako se zove uslovnog odlaganja, da je obavezno mora da bude sud. Čim imate sud, imate sudsku odluku i imate javnost. Ne morate učestvovati u postupku, ali ćete imati sudsku odluku koja je uvek, jel tako, koju je moguće ili mora se objaviti i eto tu javnost. I samim tim bi bilo ustavno. Kažem, presude se, ovo što ste rekli, presude sve koje sam ja video, piše u ime naroda. Pritom, građani, ili bar, evo sad ja govorim o svoje ime kao zainteresovana strana, ne pamtim da je bilo jedno ili dva možda suđenja, ali to su bilo onako osetljiva suđenja gde je sudija donio odluku da se suđenje zatvara za javnost. Ali uglavnom, svi građani mogu da dođu i prosto kao zainteresovana javnost da prisustuju suđenju, što znači da imaju praktično uvid u kompletan proces. Međutim, kod tužilaštva, kada je u pitanju istraga tužilačka, to nije baš tako, ako ne grešim. Ajde, kažemo sad, pre svega pitanja za gospodina Đokića. Da li mislite da bi, mislim, trenutno ne postoji javni registar, kao što postoji javni registar portal sudova, gde postoji javni registar sudskih postupaka, tako nešto ne postoji za tužilaštva i pretpostavljam da bi teško bilo očekivati da postoji u velikoj, u nekoj većoj meri ta transparentnost. Da li mislite da bi prisustvo javnosti ili nekako povećanje transparentnosti rada, bar kada je u pitanju ovde, sad govorimo isključivo o odlaganju krivičnog gonjenja, odnosno oportunitetu, da bi tom pozitivno ili negativno uticalo, odnosno kako bi to uticalo na rad tužilaštva? Pa, vidite, mislim da na konkretno vaše pitanje da ništa se značajnije ne bi promenilo. Trenutno se, ako se interesuje baš odlaganje krivičnog gonjenja, trenutno su to baš jedna bagatelnija krivična dela, najčešće ugrožavanje javnog saobraćaja i dela do 3 godine gde se najčešće primenjuje. Tako da uvek je trenutno po komunikacionoj strategiji koju je donelo Republičko tužilaštvo, mi se pridržavamo i uvek je preko port parola dostupna u zavisnosti od faze u kojoj se nalazi i svaki predmet. Hteo sam samo malo pre da se nadovežem, samo možda sam izostavio, za dela koja ste pomenuli iz 2012. godine, to tiču se nagodbi sa funkcionerima, to su, kako sam čitao, direktor parking servisa, zatim gospođa Jelica Velaje i još neko. Pre svega i tu smo se rukovodili i od konkretnom sudskom praksom. I ta dela su spadala su dela sitnije korupcije, gde je otprilike naneta šteta nekih 200.000 ili otprilike 150-200.000, koliko se ja sećam. Takvi predmeti korupcije, inače, veoma dugo traju u sudu, znate, traju po nekoliko godina. U ovom slučaju, a najčešće se završavaju za takve iznose nekom uslovnom osobom. I sada vidite, da li je bilo realnije u tom slučaju, da oni nadoknade štetu, uplate određeni iznos ili da nakon nekoliko godina dobiju uslovnu osudu. To je sad stvar procene, ali u tom trenutku procena je bila takva naša da je i uopšte i tendencija da se više predmeta završi odlaganjem krivičnog gonjenja, te su i tako završeni. A što se tiče ove javnosti, smatram da je sada tužilaštvo otvorenije mnogo više nego što je bilo, tako da uvođenje nekog posebnog registra, mislim da nije potrebno. Ne, ja sam pomenuo registar, s obzirom da tako nešto već postoji za sudove, gde je moguće pratiti pod uslovom da se zna da se postupak uopšte vodi, da znate broj. Ovde mene, ja lično kao novinar imam problem. To je tačno, apsolutno, i to mogu sada da potvrdim, da kad god smo tražili nešto po zakonu o pristupu informacijama od javnog značaja, dobili smo odgovore, čak i često i bez toga, prosto dovoljan je bio razgovor sa tužiocem. Ali se bojim, s obzirom da se zapravo, ako ne grešim, nije promenilo ništa u odnosu na, recimo, period od pre 2-3 godine, kada je drugi tužilac bio, kada je to bilo potpuno zatvoreno. Bojim se da to može da zavisi zapravo onda od dobre volje osobe koje su u tom trenutku nalazi na tom položaju. Pa zato razmišljam o nekom sistemskom rešenju
kako je moguće prosto garantovati taj nivo transparentnosti. A sa druge strane, da li je moguće, to je sad moje pitanje, da se, prosto sad računam da neki ljudi postignu nagodbu, a da u tom trenutku nisu javni funkcioneri. Ili da prosto to što su učinili nije u vezi sa javnom funkcijom koju obavljaju. Tako da tužilac, pod uslovom da taj neko nije u ovom trenutku funkcioner, a možda će biti, tužilac to ne može da zna. Ali da li postoji mogućnost da se na neki način javnost informiše kada je u pitanju javni funkcioner koji u ovom trenutku, znači javni funkcioner, i u pitanju je slučaj krivičnog dela za koje bi javnost, koji je učinjen sa namerom. Dakle, govorimo o falsifikovanju službene dokumentacije, o poreskoj utaji, o tako nekim stvarima. Da li postoji mogućnost da se to sistemski reše nekako, da se javnost o tom informiše, ali ne tako da novinari saznaju, čuju da se nešto radi, pa zovu tužioca, već da tužilaštvo nekako na proaktivnoj osnovi zapravo informiše javnost o tome da je postignuto odlaganje krivičnog gonjenja. Da li mislite i samo za ona krivična dela koja su izvršena u vezi sa nekom javnom funkcijom ili za sva krivična dela? Krađa struje nije u vezi sa funkcijom, ako je on kod kuće krao struju za svoj stan, ali je on, na primer, aktuelni direktor javno-komunalnog preduzeća, toplana, vodovod, nije bitno. Dakle, to je nešto što ga, mislim, prosto imamo onda na funkciji, možda se to stavlja sad tužiocu da proceni, ali onda imamo čoveka koji upravlja javnim resursima, novcem građana, a on je pritom sklopio sporazum sa tužiloštvom gde priznaje da je on krao nešto, opet od tih istih građana. Da, ali koliko sam se razumio, vas zanima to da tužiloštvo unapred obaveštava javnost o postupcima koje vodi protiv funkcionera. Ne, kad se sklopi, na primjer, sporazum, da li je moguće da se prosto objavi saopštenje neko da je direktor IKP Gradska čistoća je sklopio sporazum o priznanju, o odlaganju, sklopljeni sporazum s njim o odlaganju. Da li je to moguće? Da, to je moguće, to nije nikakav problem, samo što mi nemamo odmah takvu obavezu za koje su te takve predmete, kao što imaju novinari, za koje bi bili zainteresovani. A vama bi bilo važnije, na primjer, da odmah vama i dostavimo ili negde upoznamo javnost da smo sa nekim funkcionerom sklopili sporazum ili da je primenjeno odlaganje krivičnog gonjenja. Izvinite, čini mi se da je bolje lečiti bolest nego temperaturu smanjivati. Dakle, u ovome što sad govorite, da li je objavljeno, nije objavljeno, ono je značajno za javnost. Ali meni je značajnije da li je trebalo da se zaključi taj sporazum sa tim. Dakle, ja sve vraćam na uzroke. Pod kojim uslovima bi, šta bi moglo da bude javni interes za državu da neko sklopi ugovor, pardon, da uslovno odloži krivično gonjenje, ako je funkcioner, ne znam, protivpravno prisvojio, ne znam, to i to. U čemu je tu javni interes? To je ono što se ja zalažem da bude uslov, da uopšte može se primeni i mi ne bismo bili u ovoj poziciji. Sad ovako vam zavisi da li će javni tužilac to posle toga obznaniti ili neće, ali mislim da je to, kako bi rekao, temperatura koju ste trenutno skinuli, ništa ne dobijemo. Mogu samo jednu digresiju da napravim. Malo pre ste pomenuli da javni interes nije definisan zakonom. Ne piše u zakonu da se to radi u javnom interesu. Tako da mi ne znamo u čijem interesu javni tužilac odlaže gonjenje. To se ja zalažem, da mora biti u javnom, ali kad to napišete, on mora da obrazloži zašto je javni interes da funkcioner koji je napravio tri krivična dela, da se s njim zaključi, pardon, da ide na uslovno. Što je vrlo teško. Ste me razumili? To bi predupredilo, eto, u tom smislu sam rekao. Da, to nije problem, samo što kuće, nije problem. Vladim Stavljević, više savjetnika, više tužela što mu nišu. Pa, ja sam ne bih ovu sad scenu, pišemo na neki, ne znam kakav pravni nivo zbog prisutnih učesnika, pravnici, naravno i sve to. Ja samo imam jednu prvo, hajde da kažem, malu rezervu, lično ja, znači to je neko moje pravničko mišljenje u pogledu te eventualne ustavnosti odlaganja krivičnog gonjenja. I pre svega, ja stvarno ne znam, ajde to verovatno i na nekom drugom mestu se raspravio, ali ne znam odredbu Ustava, evo ako pokušavam da se setim koja bi činila protiv ustavnih. 32, član 32, svaki ima pravo i samo da mu sud o tome odluči. Da, ali da izreknem kaznu i drugu krivičnu sankciju. Samo sud. Da, ovde je kod odlaganja krivičnog gonjenja posebne obaveze koje se
izriču, nisu krivične sankcije. Nijedna. Kao što po zakonu maloletnim učiniocima tužilaštvo može da... Sumnja, ne sankcije. Stoji o osnovanosti sumnje za pokretanje krivičnog postupka. Krivičnog postupka, da. E, o tome reći, a ne o sankcije. Ali, da, nema. Kao što nema nikog maloletnika kada tužilac, jel tako, ističe, izriče vaspitnu posudu obavezu koja nije vaspita, ove mere i nije krivična sankcija, može javni tužilac takvu obavezu da izrekne kao posudu. To je znači jedna stvar, to je, kažem, ajde, sad stvar tumačenja i tako dalje. Sigurno ne stoji u sankciji. Krivičnom postupku, i kada se smatra pokrenutim. Ali ono što hoću da kažem, recimo, meni nekako ta priča sad ovako ide kao, recimo, se nekako zasniva na nekoj, hajde, kažemo, predrasudi o postupanju tužilaštva. Ja sad neću tom demokratskom principu i kapacitetu izbora tužilaca i tako dalje, to je stvarno neka druga priča i mislim da tu stvarno ima nekih ovih stvari koje možda jesu za domen i tako dalje, u to ne bih dolazim i slično. Međutim, vi kad odlažete krivično gonjenje, prvo, mislim, u osnovu tužilaštvu, naravno, toga ima više, radili smo mi u višem tužilaštvu odlaganje za neka krivična dela iz naše nadležnosti. Prosto kada javni tužilac ili kada sud, koji su nosioci vlasti, javni tužilac nije samo stranka u postupku, on je i predstavnik nekog javnog interesa, samim njegovim učestvovanjem u krivičnom postupku, on je taj koji je, da kažem, nosilac tog javnog interesa. Kao što mi nemamo javni interes, ja ga bar ove, ajde kroz izraženu kaznu, ali javni interes je kad sud presuđuje, kada sudija odmerava kaznu, kada sudija ceni dokaze koji su, jel tako, izvedeni na glavnom pretresu, tužilac ne izvodi dokaze. I to je jako bitno kod odlaganja, da se vam prikuplja. To je drugo, nemamo ocjenu dokaza. To sve radi sud u sudskom postupku, on to radi na osnovu slobodnog sudskog uverenja, koje je nosilac, konkretno sudija, kao tako nekoliko sudi. Upravo kod takve procene, u slučaju odlaganja krivičnog gonjenja, kada on, tužilac, odbacuje krivičnu prijavu, on je nosilac nekog javnog interesa i odlučuje vođen time da li će da odbaci krivičnu prijavu ili ne. Takođe, mi imamo kada odlučujemo o tom odlaganju krivičnog gonjenja, za svaki predmet u kojem to radimo, u višem tužilaštvu, postupamo po uputstvu Republičkog tužilaštva, mi pribavljamo izveštaje ne samo o osuđivanosti. Prvo lice koje je osuđivano za krivično delo već jednom ne može da se baci krivična prijava. Proveravamo preko prekršajnog suda, ako je prekršajno kažnjavan za neki prekršaj sličan obeležimo krivičnom dela za koje želimo eventualno da odradimo odlaganje i ako je već jedan institut primenjen, pošto postoji centralna evidencija u Republičkom tužilaštvu, ako je već primenjen institut odlaganja krivičnog gonjenja prema tom licu, mi ne radimo ponovo krivično odlaganje u odnosu na to lice. Znači, to su neki kriterijumi koji su kroz javnu tužilačku praksu postavljeni, koji udopunjuju, da tako, te zakonske odlaganje. A što se ovog sporazuma o priznanju krivičnog dela tiče, mislim, mi smo prema ranijem ZKP-u imali, prosto je vi sad, naravno, ispravite me, ja sam možda i zaboravio i tako dalje, ali mi smo i ranije, prema ranijem ZKP-u, dok nije uvedena tužilačka istraga, imali mogućnost da sud, KV veće, mislim da je, bez saglasnosti oštećenog, moglo da dozvoli da se odloži krivično gonjenje, koje se takođe nije završavalo sudskom presudom, nego rešenjem opusta ili krivičnog postupka, koje se ne objavljuje i tako dalje. Problem u praksi može da bude, to ste potpuno u pravu, ako imamo postupajućeg zamjenika koji odbaci krivičnu prijavu primjenom instituta odlaganja, pa se nakon toga ipak podnese optužni predlog, gde stvarno okrivljeni nema procesnu mogućnost da pobija takvu optužbu i to i jeste, da kažem, jedan problem praktičan sa kojim se to ja, recimo, slažem. A što se ovog sporazuma o odlaganju krivičnog gonjenja tiče, mislim, bilo je pitanje gde je u svemu tome sud. Javni tužilac je i dalje, polazimo od te pretpostavke, jeste nosilac javne vlasti. I tu je postavljen od strane države po nekim kriterijumima koji su zakonom, ustavom, zakonom, tako znači ovaj postavljeni, da procenjuje, ne da li će neko posuditi, nego da li će nas hvala sporazum. A da li će on biti osuđen je sad već na stvar, jeste tako stvar suda. Ja, recimo, sam dobio podatak, ne znam koliko je tačan, znači sa rezervom je, znači sa rezervom, od kolega koji su bili u Americi i u poseti Vrhovnom sudu, gde se kaže otprilike oko 90% krivičnih dela ne izađe na sud, završi se kroz sporazum, ne odlagan sporazum,
tužilaštva i odbrane. Znači, gde se tužioci pa tek drugačije biraju o takvim izborima, slično gradonačelniku i tako dalje. Prosto mislim da ja lično, eto, kroz neku kakvu takvu praksu primene KEO, odnosno zaglednog krivičnog gonjaka, mi nema mnogo tužilaštvu, mislim da je sve jasno meni to postavljeno, da je kroz javnog tužioca javni interes obezbeđen i sud je radio obustavu postupka kad vi to nemate presudu i dan danas možete da obustavite. Ako javni tužilac sud ustane od optužbe, sud obustavlja ovaj postupak, ako oštećeni neće da preuzme gonjenje po potvrđivanju optužnice. I takav postupak se ne završava osuđujućom nikakvom presudom, nego rešenjem i tako dalje. I prosto mislim, a s druge strane, radeći tako između ostalog i posao portparola tužilaštva, pa sarađujući i sa vama i sa ostalim kolegama vašim, nikada je tako prosto problem u pogledu informisanja, ničega nije bilo, pa ni u pogledu ulaganja krivičnog gonjenja. A javnost, tajnost u stvari istrage u meri u kojoj je, mislim da mnogo ne zavisi samo od javno tužilačke istrage, istražni sudija kad je vodio istragu po ranijem ZKP-u, mislim da je još manje podataka davao javnosti nego što vi danas, ali sam u pravu, što vi danas u javnom tužilaštvu imate koje vodi istragu. Mislim da ne bi širio temu, ali samo sam, eto, par nekih opaski svojih sad. Ali tu je pre svega interes istrage, znači kao razlog za nedobijanje svih informacija. To je ipak postupak u okviru kojeg se dokazi tek izvode, prikupljaju i zavisi da li će uopšte doći do optužnice. Moramo razlikovati suštinu postupak po optužnici i ovaj prvi deo gde je istraga, gde zaista ne može biti sve transparentno. Ne iz razloga da se nešto sada unutar tužilaštva krije, nego je prosto istraga u pitanju i pitanje je kakav je ishod. Znači... Izvinjam, samo jednu rečenicu. Kolega, ja bih se s vama saglasio, ali nikako ne bi mogu da prihvatim da jedan izvršni upravno-pravosudni organ, to ste vi, tačno je da vršite vlast, ima znak jednakosti sa sudom. To nikako, to ne možete naći ni jedno, ni teorijsko, ni sociološko, ni pravno objašnjenje. Tek kad biste vi bili ovo za što se ja zalažem, da budete nezavisni i samostalni i da budete u okviru pravosudnog sistema, kao što mi nekad u istoriji imali magistrate, onda bismo vi i ja mogli da razgovaramo. Ovako, vi ste deo izvršne vlasti, sve vam zavisi izbor, postavljenja, razrešenje i tako, sve vam zavisi od izvršne vlasti i tu razgovora s nama profesorima više nema. Vi možete, ja se oslanjam na ličnost, ja cenim vas pojedinačno, ali mi moramo stvoriti objektivne uslove da toga ne bude. I usput da vam kažem, pa nije ova vlast napravila ove zakone. Sada ne ulazimo kad su doneti. Dakle, nebitna je vlast koja je trenutno. Ali znate šta je tu problem? Problem je što se svi saglasili kad su donosili ustav, kad je reč o tužiocima i sudijama, nijedna opozicijona stranka nije stavila primjer. Šta biste mogli da zaključite? Pa da su oni saglasni da imaju neku moć na pravosuđe. Kad nijedna stranka u vreme 2006. godine, kad se donosilo, niko nije stavio primjer. Dakle, ja bi s vama bio saglasan, za Ameriku 98% je sporazuma, 98%. Kad biste ukinuli sporazum u Americi, pao bi im pravosudni sistem. Samo što većina nas, i pogotovo recimo jedan čuveni profesor Damaška koji je predavao u Americi, koji se pita, zar je moguće da se izricanje pravde svodi na zaključenje sporazuma? Postoje se pitanje postojanja suda, ovog sistema izricanja krivičnih sankcija i tako dalje. Dakle, opšte je prihvaćeno u Evropi, sada govorim, da mora postojati jedna sa sigurnošću utvrđeno pravo države na kažnjavanje. Sa sigurnošću utvrđeno. To što neka mera se zove ovako ili onako, pa se zove krivična sankcija ili ne, dakle, krivična represija je mnogo, ima veliku represiju, ima krivične sankcije, ima alternativne, ima diverzivne postupke i tako redom, diverzivni postupak je ovo o čemu razgovor. Dakle, to je jedna široka lepeza, ali država mora da utvrdi svoj javni interes, tek kad se sa sigurnošću utvrdi da je neko izvršio krivično delo. I kod odlaganja imate. Ja pretpostavljam da pišete saglasno onome što smo imali, jer pravili smo neki priručnik za javne tužioce, tamo pretpostavljam da pišete, zaključujete taj, odnosno dajete mu uslovno odlaganje zato što je učinio krivično delo, je li tako? I dajete mu rok i šta treba da učini. Iz toga sledi da je on izvršio krivično delo, da vi imate... Molim? A razume se, tako i mora da bude, nego hoću da kažem da to sve postoji. I to nije isto kao kad radi sud. Da,
tačno. Zato i nismo sud, jer će suda utvrdi sa izvesnošću činjenicu, doglasi krivi i osudi na kaznu. Mi na nivou osnova sumnje odbacujemo krivu i izričemo meru. Tako, i, to nije sankcija. Tako je, ali, to, ali po Ustavu ne piše, čujte me, u Ustavu piše da svaki ima pravo da o osnovanosti, zbog koje ovaj sumnje, zbog koje je pokrenut krivični postupak odluči sud. Ne piše ni sankcija, ništa ne piše. A u ovom slučaju nemate suda uopšte. Od jedan, to piše, to je izričito. Da, kada je pokrenut krivični postupak. Ma nekad je pokrenut, čujte me, da ima pravo da o osnovanosti sumnje odluči sud. Znači, osnovne sumnje zbog koje je pokrenut krivični postupak, odluči sud, zbog koje se pokreće krivični postupak. E, vidite, upravo se radi ovde o osnovanosti sumnje, a ne odlučuje sud. Ima mnogo knjiga napisanih o tome, upućujem vam recimo profesora Škulića, na ovo vidjet će svi pišu. Ovo je isto, ne, to je čisto suštinsko, to je pragmatično, nije teorijsko, pragmatično je pitanje, otkud vama pravo. To je jedna stvar. I druga stvar, ono što se ja zalažem i svaki put i sve gore i gore, oštećen je potpuno zapostavljen. Ja hoću da verujem javnom tužiocu. Ali ako oštećeni uopšte ne učestvuju u tom postupku, ostaje nam samo nada da će javni tužilac imati iskustvo, struke i dobrih namera da zaštiti interes. Jer uopšte po zakonu nije ni dužan da sad on njega poziva i tako reda. Dakle, zaštita oštećenog je bila ranije. Samo je pitanje kako da napravimo model. I sad zamislite sistem u kome kad javni tužilac niži, pa kad vi prigovorite i viši, odluči da nema gonjenja, možete biti kogod hoćete, običan čovek, profesor, funkcioner, više pomoći nema. Ranije je bilo mogućnost da se javni oštećeni, prema kome je izvršeno krivično delo, ne znam, distribucija, privatnik ili ne znam, neko, javi u svojstvu supsidijarnog ili nekog drugog modela. U Evropi, u kontinentalnoj Evropi, postoji kontrola javne tužbe. Nigde ona nema javni monopol. Monopol. Nigde. Ni u jednoj državi. Kod nas ima. To određene faze postoje. Na monopol, znate šta znači monopol? Monopol je samo od mene zavisi da li ću goniti ili ne. Nema to. E, to nigde ne postoji. I ja se upravo zalažem, kroz sve ove moje priče, ja se zalažem za neke objektivne kriterije. Dakle, ne ulazeći i ne vređajući nijednog mog uvaženog kolegu ni kolegnicu, zalažem se da to postavimo na prave osnove. Ako tako postavimo, onda možemo razgovarati da oportunitet ima smisla ako mu damo i svrhu. Ako nismo duži da objašnjimo svrhu, a nemamo ove kriterijuma, šta? Svrha je šta? Ja ne razumem šta je svrha. Svrha je da završimo postupak. A upravo ceo problem je nastao od jedne, izvinite za izraz, od nakaradnog poimanja krivičnog postupka, da je to parnica. Znate, to je parnica dvoje ravnopravnih, pa ko pobedi. To smo preuzeli iz anglosaksonskog, a u istoriji Evrope i našoj, a baštinimo pravnu istoriju Austrije i Nemačke, njihovu istoriju baštinimo, to ne stoje, tamo stoje, da i dan danas stoje u zakonu o krivičnom postupku Nemačke i Austrije, da sud mora da utvrdi istinu i da sam preduzme sve, pa tek da stekne pravo da izrekne meru. A ovde vidite, niste duži da utvrdite istinu, nema suda i mi sad treba da raspravljamo o javnosti. I od toga ja poštujem, dakle, vaši uključi se u javnost utoliko, uključen se, ali vidite da stalno govorimo o nekim uzrocima, da se ovo prilagodi ovom sistemom kako ja govorim, onda biste naravno dobijali od sudije ovaj odluku kakav god da je, rešenje, nije ni bitno, ali naravno da bi bilo obznanjeno, da bi oštećen imao pravo da kaže, izvinite, ja sam protiv tog i tog podigao optužnicu i tako redom. Jel? Dakle, sve bi ovo bilo u nešto drugčijim, užim okvirima. A ovako ja se zalažem za samostalnost, nezavisnost javnog tužilaštva, zalažem se za kriterijume objektivne, zakonske, da se postave objektivno tako da nema arbitrera, da mi ne možemo sumnjati u arbitrerast jednog čoveka, nego uopšte da ne možemo sumnjati, da odredimo tu svrhu i kad to sve postavimo, onda razume se da možemo obavestiti javnost. Šta bi bio problem jednom javnom tužiocu da kaže interes je javni tog i tog da bude tako i tako. Eto, to je malo gledano. Izvinjam se, ja sam možda malo dosadan da sam profesor, pa sad sve bih teo da vam kažem da sam ja glavni i da sam u pravu, ali ne mislim ja to, nego prosto hoću da vam kažem da ima i drugčijih mišljenja i da malo da se kritički, osobito u teoriji prava, svejedno krivično-pravnoj i ustavno-pravnoj, kritikuje ovaj sistem kad je reč o tužilaštvu. Naša sintagma glasi ovako: tužilaštvo sovjetsko, to smo preuzeli iz Sovjetskog saveza 1946. godine, a postupak američki. Pa vidite vi kako se naše kolege snalaze. Gospodin Đokić je tražio, samo ako mogu da kažem, kada smo pripremali ove diskusije, ja sam pozvao i gospodina Đokića da pre svega da se konsultujemo oko
toga šta bi moglo, kako bi moglo, pa kad sam pitao koga bih od profesora mogao da pozovem, gospodin Đokić je rekao, zovite obavezno profesora Đurđić, jer on je veliki protivnik toga da bismo imali diskusiju, tako da... Da, ne, samo izvinjam se, nisam ja protivnik, ja sam da se dovede u razumne mere to. Kritičar, ja sam pogrešan termin upotrebio, izvinite, kritičar. Da, ne, ja bih samo hteo da se nadovežem, pošto u praksi govorili ste o zaštiti oštećenih, znate. I ja se slažem to da je potrebno da postoji zaštita oštećenih u postupku povođenja odlaganja krivičnog gonjenja. Ali hteo bih da vas upoznam od čega je to dolazilo do 2002. do 2009. godine. Bila je potrebna saglasnost oštećenih, a u praksi je to dolazilo do velikih zloupotreba od strane oštećenih lica koji su zahtevali, znate, za sitnije neke stvari kao što su eventualno neke lake telesne povrede, neka nehatna krivična dela po više hiljada evra odštete da bi pristali za tako nešto. E, onda kod krivičnog dela skidanja i povrede službenog pečata ili znaka, to je dosta često krivično delo, 4.500 predmeta, mi imamo u službi otprilike 1.000 takvih. To je ono kad dođe iz elektrodistribucije zbog neplaćenog računa, isključi mu struju. Zatim se korisnik sam priključi, a on već ima napravljen račun. Ima račun koji je sad načinio za struju od nekih 1.000.000 dinara. I sad vidite, iz elektrodistribucije traže da se uplati ceo 1.000.000 dinara, iako to nije šteta nastala izvršenjem krivičnog dela. Krivično delo je samo priključenje, taj račun stoji. E, to su neke stvari koje su ranije nastale. S druge strane, i sada ja pre nego što sam stupio na mesto vršioca funkcija, ja sam zatekao predmeta gde pretuku, na primjer, teške telesne povrede, baš nasilje u velikoj meri je izvršeno, da mu je dato po 30.000 dinara da uplati u humanitarne svrhe, nije ni pozvano, oštećeni i tako dalje. Tako da i tada su držali i uvek mu ukazivali na tu pravičnost i ja uvek im govorim mojim zamenicama, stavite sebe uvek u tu poziciju da neko vama ili vašem bližnjem, kako biste se osjećali i vodite se tome koja bi bila, da li uopšte bi moglo doći do instituta odlaganja krivičnog gonjenja i da li bi vam, kako biste se osjećali u tom trenutku. Eto, to samo u vezi ovog oštećenog, kako je priča. Ja bih samo dodala još ovo, uopšte ne slažem se u jednom delu sa profesorom, nemamo vremena sada, da zaista treba da se detaljnije i bliže urede svi ti instituti, jer ništa nije a priori loše. Znači, i najbolji institut može da se loše primeni pa da bude loš, ali ono što bi i obrnuto, ali ono što želim da istaknem zaista da se u svakom konkretnom slučaju zaista, ponovo se vraćam uglavnom na sporazum koji više tužilaštvo zaključuje, zaista se ulazi u suštinu i da li se radi o osuđivanom licu i da li, znači, gledaju se svi oni elementi koji inače se uzimaju u obzir prilikom izricanja kazne od strane suda. Znači, ne ide se olako u primjenu instituta i ne ide se, gleda se čak i prosek kazni koje se odmerava za to delo, znači i taj deo se uzima u obzir i zaista mislim da se u svakom konkretnom slučaju krajnje savjesno postupa i odmerava i da tužioci postupaju trenutno prema važećim zakonima, kakvi god oni jesu sa svim svojim manama i vrlinama, ali tužilaštvo postupa po sada važećim zakonima. Ali samo, izvinite, ja se slažem sa profesorom da bi bilo potrebno uneti i javni interes u svakom slučaju i da tužilaštvo obrazloži šta je bio u tom slučaju javni interes za odlaganjem krivičnog gonjenja. To su u potpunosti slažem. Znači da se ubaci praktično obrazloženje... Da tužilac obrazloži šta je bio javni interes kod svakog odlaganja krivičnog gonjenja. Gospodine Krstić... Pa evo, ja sam teo kratko samo, teško je, pa ne mislite sigurno s profesorom, ja se isto slažem kad je u pitanju oštećeni da je zaista njegovo tu pravo praktično ne smanjeno, nego potpuno ukinuto, pogotovo u odredu člana kojom se oštećenom više i ne daje mogućnost da vodi supsidijarno postupak. Znači, možda bi tu negde, profesore, moglo da se nađe neko... 51. ZKP-a, da. Pa da bi, član, mislim, 283 ZKP-a. Da se odlaganje... Ali baš odredu član 283, ne znam tamo. Negde se kaže, ne važi tu
više član 51. Tak. Da. To je moguće da tu se traži negde neko omogućavanje oštećenom da svoje neko pravo ostvari, a svakako ovaj institut ja ću morati da jeste stoji tu, apsolutno stoji javni interes, glupo bi bilo da ja sam i čovjek od iskustva i video sam svega i svačega i u krivičnim predmetima i okrivljenim raznim, ali svakako i okrivljeni ima neku svoju ličnost, pa treba sagledati i sve to, javni interes, individualni, znači postoji generalna sigurno prevencija, postoji individualna i ima toga sigurno da i okrivljeni, kolege tužioci to bolje od mene su i obrazložili i mogu da kažu, okrivljeni vrlo često su incidentno došli do toga da vrše krivično delo. Znači, za takve okrivljene zaista i krivični postupak i nekakva kazna, makar bila i uslovna, ništa ne znači, a ovako će dati nešto u javnom interesu, znači u humanitarne svrhe i tako dalje. Ja mislim da je ovaj institut dobar, sigurno ga treba popraviti i profesor je tu, on i učestvuje u radnim telima, koliko ja znam, i kod izrade, pogotovo zakonika o krivičnom postupku i krivičnih zakona i zakonika. Tako da slažem se apsolutno s profesorom, ali mislim da i druga strana i okrivljeni imaju to svoja prava. Opet stoji ovo što vi kažete, nekako tu treba naći mogućnost da se to o čemu se vodio krivični postupak ne oduzme pravo javnosti da o tome zna. E opet kažem, tu ste vi novinari, vi evo vidim da baš lepo i značajno na tome insistirate i to je to po meni. Tu smo saglasni, se izvinjam, ja nisam ni protivnik, ni oportuniteta, samo kritikujem to što jeste sada i šta bi ja zašto se zalagao. Može se nadomestiti ovo što kolega Đokić govorio. Znate, nisu idealni oštećeni, pogotovo što su oni revoltirani izvršenjem krivičnog dela. I razume se da ne možete očekivati od svakog oštećenog da ćete se s njim sporazumeti. Ali možete napraviti mehanizam za slučaj da on hoće da zloupotrebi svoje pravo, da se to postigne. A vama bi, kolega Blagović, rekao jedno, to je veoma teško što ste postavili kao generalnu temu. A to je javnost u fazama krivičnog postupka kad se još ne zna da li će suđenje biti i da li je taj kriv. I tada imate dva zahteva. Jedan zahtev da se javnost upozna i drugi zahtev pretpostavke nevinosti da zaštitimo ono. I dakle, tu treba tražiti neku meru. Da li smo je našli, drugo je pitanje, ali da kako moramo razmišljati svejedno ko je taj, pa makar bio i funkcioner. Ali dobro, zato što je kod njih ta javnost malo manje, jel tako, ova ograničenja malo manje važe za njih. Dakle, ja mislim da je to interesantno pitanje, značajno, ali neću da upotrebim neki banalan izraz, veliki je to zahtev, znate, da mi raspravimo taj odnos i u savremenim državama se upravo radi to da se nađe neki ekvilibrijum između ovog zahteva i onog drugoga i nekako da stignemo, eto tako, da mi možemo reći da su stvoreni objektivni uslovi, da idemo ka pravičnosti. Pravičnost je ideja koje težimo, ali pitanje je da možemo. Apsolutno, ako mogu opet uzim malo vremena, samo da kažem, profesor je tu apsolutno u pravu, ja opet ću reći na vama i novinarima, jer vi sada imate mogućnost značajnu prema zakonu o informisanju i evo 2009. koliko se sećam, bila je odredba, bio je krivično delo, je postalo nedozvoljenost iznošenja iz predmeta, iz postupaka u javnost. Znači to i novim izmenama krivičnog zakonika je ukinuto to krivično delo. Znači ipak je i država nekako vodila računa o tome da javnost mora da bude obaveštena o svemu šta se dešava, pa i o tome, a opet na vama novinarima da to ponavljam u skladu sa svojom novinarskom pažnjom, o tome izveštavate i onda se tu nađe sredina. Pazite, mi smo, ja mislim, prošle godine smo dobili od Osnovnog javnog tužilaštva spisak, i da sam taj spisak još ranije pokušavao da dobijem, u onom prethodnom periodu, pa je to bilo jako teško, na kraju smo dobili, kažem, u sradnju sa gospodina Đokićem spisak, ja mislim, nekih 3.500 imena ljudi sa kojima je sklopljen sporazum o odlaganju krivičnog gonjenja. Grubo, možda je 100 ili 200 više ili manje, ali oko 3.500 za taj period za koji sam ja tražio. Mislim, sam tražio od 2010. do 2015.
ako ne grešim. Ali, kažem, zanemarimo sad brojke. Uglavnom, među, u toj masi od 3.500 imena, ja sam našao samo nekih 30-ak javnih funkcionera. Hoću da kažem, nije mi... nije moja teza da je to institut koji je napravljen da bi se štitili funkcioneri, niti na bilo koji način želim da dovodim to u vezu. Samo to da razjasnimo. Znači, ja, i bilo bi suviše ambiciozno sa moje strane, odnosno strane Južnih vesti, da mi pokrećemo tu vrstu pitanja, ali, kažem, na kraju krajeva možemo da diskutujemo. Ali ono što je, da kažem, meni lično, kao novinaru i kao građaninu, najbitnije je da se poveća transparentnost u radu. I sad tu ja vidim pomake neke, uopšte kada govorimo o pravosudnom sistemu, preko, eto, portal sudova, gde se mogu pratiti postupci. Do pre godinu dana su to mogli samo osnovni i viši sudovi da se prate, sada su tu i privredni, ili trgovinski, kako se sada zovu? Privredni, ranije su bili trgovinski. Sada su privredni i apelacioni i prekršajni čak od pre mesec, dva. Ustavni sud objavljuje, ako ne grešim, javno sve svoje presude. Upravni sud objavljuje svoje odluke. Da li... Molim? Ali sud. Da, ali da li postoji mogućnost zakonska, odnosno da li, ne mogućnost, nego da li postoji prepreka zakonska da tužilaštva javno objavljuju odluke o sporazumu o odlaganju krivičnog gonjenja? Ja ne, zaista morali bi to prema zakonu o zaštiti podataka o ličnosti, da to do sada nismo razmatrali tu mogućnost, ali u zavisnosti od zakona, a drugo, mi smo i hijerarhijski organ, to ne bi moglo samo jedno tužilaštvo, nego bi moralo da bude uređeno aktom republičkog tužilaštva. Za sad samo imamo da se evidencija lica koja nalazi u republičkom tužilaštvu, znate. Ukoliko oni vode takvu evidenciju, možda bi republičko tužilaštvo moglo i da otvore. Za sada nemamo, a i postavlja se pitanje, znate, ukoliko bi jedno lice i prihvatilo takvu obavezu, pa posle odustane, kod javnosti bi bio odmah stvoren utisak da je on izvršila 100 krivičnog dela i da, a posle može da dokazuje svoju nevinost. Tako da, za sada nemamo takve... Ja se izvinjam, dodao bih vama ovo, kolega Đokiću. Pa čujte, ne može da zavisi od toga da li javnost treba da sazna nešto, da li je javni tužilac jedno lice ili neko drugo. Vi ste imali to, kako bih rekao, tu blagodet da vam došao kolega Đokić. Mogu je doći još stroži od ovog koji je bio prethodni tužilac i vi ne biste. I ja se zalažem upravo za obrnuto, da se u svakom tužilaštvu zna u ovom našem pravnom sistemu koje podatke i kome može. Da. I tu smo završili sa javnošću. E, mi taj deo nemamo uređen, nego nam ostaje tako, kako bih rekao, da se pozivamo na savest, stručnost, iskustvo i tako redno. E, tu bismo mogli sa stanovišta tog zakona da zatražimo, recimo, opšte tumačenje, opšte uputstvo Republičkog javnog tužioca i da se kaže za sve tužilaštva važi. Možete davati te podatke. Ja se čak zalažem da nešto okvire postavimo i zakonom, ali ako već nismo tu nadali, da stignemo dotle. I tako bismo bili bliži ovim vašim zahtevom. Da, izvinjam što... Ne, ali zakon o pristupu informacijama... Ličnosti koji... Da ne otvaramo sad to. Ne, ali hoću da kažem, zakon o pristupu informacijama od javnog značaja. I tu je stvarno problem... Šta su posebno osjetljivi podaci koji su zakoni u koliziji. I onda zaista ponovo smo u situaciji kad god nam se obratite, tumačeći ta dva zakona, da vam najviše što možemo izađemo u susret, jer ne postoji zaista ni jedan profesionalni razlog zbog čega bi mi vama nešto uskratili, odnosno javnosti uskratili neku informaciju. Kolega Blagoviću, bojim se da ste završili ovu tribinu, a da ne kažem ovu svoju misao. Nije vezana mnogo za ovo, ali i jeste. Bez njih ne može ni ovo o čemu razgovaramo. Kako koji zakone koje smo pisali, donosili, tako loši položaj oštećenog i sve bolji položaj advokata. I kako šta menjamo, mi samo menjamo u korist advokata. Nije tačno. Pa mislim da... Ja sam mislila da ću ponovo tužila što biti. Pa možda ću predložiti ovoj profesionalnom udruženju strukovnom nas, profesora, mada takvog udruženja nema, da eventualno se dogovorimo da zaključimo jedan ugovor s njima u procentu ili ne znam ja kako bi to išlo. Nego kad dođete u advokaturu, odnosno konkurišete, da se upišete, nećemo vas upisati. Bio sam slobodan da se malo našalim, ali htio sam da kažem
da se približavamo jednom modelu koje, gde mi u tradiciji pravnoj nemamo ga. I u tom modelu je sve veća uloga advokata, pa sam to ja ovako malo... E, možda ja, evo ja da, ako sigurno ovaj, to je tačno što kaže profesor, ali ako je to tačno, onda je zaista društvo na putu što veće demokratije, jer advokatura je isto tako nezavisna, slobodna služba, javna služba, a služi interesima građana. Znači, ja kao advokat dužan sam da branim ličnost, prava i ugled tog pojedinca koji je na sudu. Znači, to je onda demokratija zaista na visokom putu. Nenad Stojanović proaktiv. Nenad Stojanović proaktiv, ja zaista ne znam novo pravo. Profesore, zaista ste bili sjajni danas. Ono što ja zaista priječki, ja volim da se dotaknem uvek novca. I ono što trebamo znati je, pomenući jedan javni konkurs na osnovu oportuniteta, u prošle godine prikupljeno je nekih 351 milion dinara. I to je bio javni konkurs koji je bio raspisan za javni interes, za teme zdravstvo, kultura, prosvete i humanitarni rad. Mogli su da konkurišu udruženje građana kao što je MUA, razne humanitarne organizacije, ali i razni organi. To je odličan bakšiš za našu vladu ili za našu državu. To je nekih 3 miliona eura. Znate šta se desilo? Preko 400 organizacije pisalo na taj konkurs. A znate koliko je nas dobilo? Nula. Glavna stvar je da je Ministarstvo pravde svih 351 milion dinara prebacilo ili Ministarstvo zdravlja ili našoj crkvi. Evo, to mi isto vi novinari treba malo da i da pričamo o tome. Ja mi je konkurs bio, svi smo mogli da konkurišemo, ali na kraju to je bio jedan fenomenalni džak novca, gde su oni sasvim lošeno podelili Kragujevcu, Zrenjaninu iz ne znam kog razloga. Da, samo da pojasnimo šta se desilo, znači to je novac koji... Znam, to je digresija za ovu temu, ali je odlična prilika da ja koji sam ovde mogu da vidim zašto se rade ti postupci, da je to prilično velika količina novca koji se prikupi na osnovu toga, i treba se baviti raspodelom tog novca i zadovoljiti javni interes. Izvinite. Ne, samo da proverim, znači radi se, ako sam dobro razumeo i koliko sam ja pratio u pitanju, novac koji osumnjičeni za razna krivična dela, odlaganjem krivičnog gonjenja se obavezuju da uplate u budžet Srbije, odnosno na poseban račun, a onda ministarstvo raspisuje konkurs da se taj novac raspodeli, samo da, koji se dodeli, da. Ne, samo da proverim, znači radi se o tom novcu, tako. Jeste vezano za temu? Da, jeste, nego samo kažem da pojasnim o čemu se radi. To je takozvani račun oportuniteta. Račun oportuniteta. Ali treba i drugi sagovornici. Ali je tu je čak, evo, dok samo da iskoristim to skretanje malo sa teme, da je Republičko javno tužilaštvo inače imalo, ja mislim, to obavezujuće uputstvo koje je bilo dostavljeno tužilaštvima 2014. ako ne grešim, da se sav novac, pošto je tada se direktno uplaćivao organizacijama sa spiska, privremeno je to suspendovano i naloženo da svi novac uplaćuju na račun vlade Srbije. To je taj račun. Za otklanjanje posledica poplava. To je privremeno bilo, pa je to malo... I samo još jednu kratku stvar, evo imamo još jedno pitanje. Naredne nedelje, utorek, 4. oktobra, u Beogradu imamo istu ovu diskusiju. Za sada su učešće potvrdili zamenik Republičkog javnog tužioca, gospodin Goran Ilić, koji je predsednik Udruženja javnih tužilaca, i Rodoljub Šabić, poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, tako da verujem da ćemo moći da iskoristimo priliku da baš otvorimo ovu temu javnosti i da, znači, gde je poverenik... Što se tiče kursa, neće biti mnogo različito od ovo što ste čuli, jer taj koga pominjete je doktorirao kod ovog koji vam govori. Imamo još jedno pitanje. Pa evo ja, nosim ove teme što je Nenad pokrenuo, možda nije u ovoj šemi i temi, ali ono što sam čuo od gospodina Saša Ljokića, a to je da okrivljeni, to je tuženi, se odriče u korist, da uplati sredstvo u korist humanitarnih organizacija. Pa je moje pitanje, da li taj okrivljeni zna da te pare ne idu u humanitarne organizacije, nego idu u neki budžet tamo gde, ne znam kako se završava ta sredstva, ili jednostavno to je neko uzurpirao. Da li je to po zakonu ispravno da se ta sredstva, ako su već namenjena humanitarnim organizacijama, daje nekim tamo organizacijama koje uopšte nisu u delu humanitarnih, da kažem, opet organizacija? Ta uplata smatra se alternativnom krivičnom sankcijom, tako da
A po toga što je i profesor Đurić malo pregovorio da tužilaštvo ne može da izriče krivične sankcije, onda je ne može da se ovo smatra alternativnom krivičnom sankcijom. Pošto je to krivična sankcija, znate, njemu nije ni bitno kome će to, niti ga, verovatno, pretpostavljam, nijednog osumnjičenog do sad nije ni pitao kome će to da ide i na koji način će kasnije biti raspodeljeno. Znate, mislim da je to pitanje za jednog našeg Nišliju i njemu da postavite to pitanje. Danilo Nikolić? Ne, gore, ko brine o tim javnim financijama, taj, da. To je njemu da postavi. Tako što vidi, koji je to? Državni revizor. Pa rade, kako su to? Revizor. Aha, revizor. Sve je za njega pitanje. A da. To sam vama da pohvalim, svi sam okolnosti upoznat sam sa mnogo slučajeva, izvinjam se, neće vam više uzimati vreme. Možda sam malo bio dosadan i na Valentan, ali to, htjela sam da vas izbombardujem, da vidite da nije baš sve tako, da ste vi najnapredniji novinari. A mi kao da stojimo negde pozadi, naravno, cenim, poštujem tu sednu silu. Ja sam da kažem da smo radili jedno istraživanje oko oportunitete i možete naći to po bibliotekama, ja lično nema, nisam imao da vam donesem, htio sam da vam donesem, gde smo radili za 3 godine, kad je počeo ovaj oportunitet da se primenje, pa smo radili u celoj Srbiji oportunitet, tu možete vidjeti kakva su iskustva, koliko se, za koja krivična dela, to su najčešće bila saobraćena krivična dela i tako da, ali da ne navodim koje su mere izrečene, najčešće ovo humanitarni rad i naklada štete išla je kao druga. I ono što sam teo da pokolim, ja sam video mnogo predmeta, menja se i tužioci su naši, mislim na javne tužioce, ne na zamenike, ipak prate to sve. Tu bih to da pohvalim, ne bi bilo opet zarad javnosti, ali i zarad svoje savesti, javne tužioce da mnogo vode računa. Recimo kad je naš kolega primetio da se mali iznosi ugovaraju, a krivična dela nisu baš tako bila bagatelna, on je izdao uputstvo koje će obavezivati te zamenike da to, neću da kažem, više ne rade, jednostavno je sprečio da eventualno dolazi i do nekih tu, kako bih rekao, evo, recimo, ne budu zloupotreba prava, ovo moralni deo, ne da je protiv prava. I dakle, savjesno se radi oko toga, ja tu nemam primedbi, ali ja hoću da bude još i bolje. Da. Dobro, evo, mogu samo da vam kažem još da za prošlu godinu, to je za 1006 lica je rešeno krivične prijave primenom načela 283, ukupan iznos samo, znači u Niškom osnovnom tužilaštvu je 27.760.000. Moje pitanje, da li taj novac će ikada se vratiti više? Ne, pretpostavljam, to zavisi od onog ko raspodeljuje taj novac. To ovu izvršnu vladu. Pre izmen. U toj hijerarhiji kriterijuma, pretpostavljam da je imate, pošto smo se saglasili da se vaš posao u ovom delu svodi na procenu, da li je iznos u finansijskom smislu glavni kriterijum ili u vašem timu, ne znam koliko se imate i s koje ste grupe, ili se tu gleda, da kažem, neki drugi ugao i neka šira stvar je. Možda je neko sklopio sporazum na iznos od 200.000 dinara ili na tom iznosu, da kažem, bio uhvaćen ili otkriven, ali je namera njegova bila, na primjer, takva da bi taj iznos, odnosno delo, imalo mnogo veće posljedice, dakle, i za javni interes i za, na primjer, svoju konkurenciju ili bilo šta treće. Dakle, da li je novac glavni kriterijum ili prosto imate, da li imate povratnike, da li ih tako uslovno nazovemo? Da, evo sad ću da vam, prvo da vam odgovorim da li ima povratnika. Republičko tužilaštvo vodi posebnu evidenciju lica prema kojima je primenjeno odlaganje krivičnog gonjenja. I do sada imamo uputstvo da se najviše 2 puta može primeniti prema jednom te istom licu. Znači, mi kada dobijemo krivičnu prijavu, mi, ukoliko se radi o baš nehatnom krivičnom delu, on bude pozvan da se izjasni da li prihvata, da mu se izrekne kao što je alternativna krivična sankcija, da se krivični postupak ne vodi, on tada da svoju izjavu, da li se saglašava i najčešće je to za nehatno krivično delo ugrožavanja javnog saobraćaja. Prilikom određivanja iznosa vodimo računa o tome o težini krivičnog dela, da li se radi o krivičnom delu do 1, do 3 ili do 5 godina. Do 3 godine novčana kazna može biti, se izriče u najmanjem iznosu od 100.000 dinara, ukoliko se radi. Tako da se vodimo računa o tome da ukoliko je 100.000 izriče sud, da mi malo smanjimo, jer se postupak ubrzava i morate da date i neku pogodnost.
pa taj iznos bude nekih 70-80 hiljada. Isto i za krivično delo do 5 godina. Ukoliko imamo baš oštećeno lice, onda i najčešće insistiramo da dođe i do neposrednog obeštećenja ili na nekog vansudskog poravnanja. Da. Ovo je poznat, ja sam prvi put čuo preko da. Južne poslije uopšte ovako nešto postoji, upotrebit ću tu reč nadalje, da li u korpusu tih prekršaja imate dela koja na bilo koji način su povezana sa korupcijom trgovinom utice, jer je kolega Blagojević spomenuo kasnije predmete, slučajeve gde se lice nagodilo sa tužilaštvom, a kasnije postavljeno na javnu funkciju. Dakle, da li se ono nagodilo za neki, da kažemo, potpuno benigni prekršaj, ili je postavljena funkciju koja je vezana za ono zašto se on, da kažemo, nagodio, a s druge strane, ne gledajući javni interes, nego evo, na primjer, nas petoro smo ovde preduzetnici, onda ako je takva filozofija i takva praksa, onda to nije toliko loše ni probati. Jer prosto nas trojica držimo pekaru, svi znamo koje su legalne stvari, koje nisu legalne, i onda ovaj koji ne proba te nelegalne, ne znači da ne zna za njih. Onaj koji je probao, se nagodio, probao, ima neku dobu, tu dobit vratio, nagodivši se, i nastavljaju svi neokrivljeni. Da, a evo, razumio sam vaše pitanje. Delom sam i odgovorio, znači za ta koruptivna krivična dela, tu je kazna, ranije je moglo, ali to je sada donošenjem nacionalne strategije za borbu protiv korupcije i posebni, ne, nije moguće odlaganje krivičnog dela. Da, ali evo sad, vi ste pekar. Recimo taj primer koji ste dali. I sada da vas još... Ali zarad javnosti trebali da kažete, ja sam to i taj. Da, to znamo. Da vas je neko lice oštetilo, na primer, one kome ste dobavljač, primjer za 1 000 000 dinara, i podneli ste krivičnu prijavu. Da li je u vašem interesu da se postupak vodi dugi niz godina, da na kraju to bude ukidano, da dolazite u sud više puta, ne znam da li ste već imali postupke u sudu, ali to nije ni malo prijatno, da se dugo godina ili da taj osumnjičeni, da li je da se taj osumnjičeni bude pozvan, da vam isplati odštetu, da bude kažnjen još alternativnom krivičnom sankcijom i da se tako završi. Ja mislim, evo, malo pre smo pričali o javnom interesu i da je javni interes i privatni onda u saglasnosti i tako. Kada postignemo tako nešto, onda možemo da kažemo da je i privatni i javni interes. Imamo i pravno slušno suđe na lice koje podležu zakonskoj sudskoj rehabilitaciji, da se smatra uključivani i mogu da budu funkcioneri. Ali ovo konkretan primjer... A kako je zopače prijave? Pa i sudija procenjuje ne na osnovu nikakvih opštih kriterijuma kada odmerava kaznu, nego lično on. To su neki kriterijumi koji se držimo i idejom obeštećenja. Otvorili smo nekoliko vrlo značajnih tema i što se mene lično tiče, ja sam verovatno jedini ovde koji je prisustvovao svim do sada održanim skupovima i meni je ovo bio najzanimljivija diskusija i kažem, zapisao sam par nekih teza koje će zaista biti zanimljive da se otvore i u Beogradu kada tu imamo i ljude za koje smo praktično zaključili opet da su tu vrlo bitne karike u tom lancu. Ja se još jednom zahvaljujem svima i gostima i uvodničarima. Možda je neko propustio nešto da kaže, pa da dam priliku sada da... Ništa, hvala vam onda još jednom jer kažem, računali smo svi na istoj strani i da je ovo u interesu svih nas da se reši. Hvala još jednom.